početka Geri je imao prednost i nikako niste uspjeli da se vratite u utakmicu. Šta smatraš da je odlučio? Pa, ono što me čini tužnom jeste to da smo mi mogle mnogo bolje, zato sam tužna. Želim da čestitam ekipi Đera na jako dobroj igri, pametnoj igri. Mislim da su u tim odlučujućim momentima, tim sitnim malim finesama oni bile bolje od nas, zato su i pobjedile. Na Final Four nema slabe ekipe, nema neko igra bolje odbranu, neko igra bolje napad. Mislim da svi igramo, sve 4 ekipe su izvanredne, tako da tu je igra, mislim, nadmudrivanja, tako da one su ovog puta bile bolje i to je to. Ostaje vam utešna nagrada sutra, malo finale. Je li imaš neku želju protiv koga? Pa iskreno nemam želju, voljela bi da to bude jedna jako dobra utakmica s obzirom da dosta cura iz moje ekipe napušta klub i da prelaze u neka nova iskušenja, tako da voljela bi da odigramo jako dobru utakmicu protiv bilo koga.